Filipi! Danas ćemo igrati Minecraft. Danas sam htio da vam ponovo pokažem jednu ekstra zamku za vašeg druga. Evo ovako. Evo sad sam je bukvalno završio, ali želim da još samo završimo ovo. Evo ovako. Ovdje će ovako stoji. I ovdje treba da stoji jedan X natpis. Evo. Ovoga. Vuci ručku i dobijaš dijamant. To je to. On će naravno biti na Survivoru. Kao što rekao, on će biti na Survivoru. Šta će to raditi? Opet će se gore, poštizat će ti. Ima da pročita uzroku. Čekamo za što. I njega će odneti. Evo pogledajte. A kako se to pravi? Morate me gledati. Evo ovako, pogledajte. Uzmete tu. Pravimo ste. Ćemo da isključimo. Stavimo tako. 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 Tu ćete vi napisati, ali ja sad neću pišati, znači tu ću pišati. Dobro. U rupu kopate. 4, 1, 1, 3. Evo ovako, ako baš želite da ga raznesete, to ćete da baš tako. I ovo. To je tako. Crveni kamen. Tako i tako. Može ovako. Poželite. Ali ja ću. Uzmete grass block, upunjavate. Sve. Uzmete ovo i tako. To je to. Pogledajte što je sam. Evo nađite iron, znači.
To je prava slučajnost. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!